Dobro, malo su nas okupali. A malo. Idemo dalje, da. Pa sam, valja se. Ovaj, došao sam ovde da se dokažem, da dobijem priliku, pa ćemo da vidimo. E, ti padalo na pamet? Ti si mlad ipak da ćeš doći jednog dana ovde. Odakle si ti u stvari? Gde si rođen? Iz Beograda sam, normalno nije, ali karijera je čudo, život je čudo, tako da vidjet ćemo šta će da bude. A poniko si gde? Pa iz Beograda, to u Lokomotivi sam bio jedno 6 godina u svim mlađim selekcijama. I ovaj, onda sam u januar ove godine otišao u Ivanjicu na probu, prošao probu, međutim to je se malo iskomplikovala situacija i završio sam ovde. Kakva je atmosfera ovde? Odlično, odlično. Dobri su igrači, dobri drugovi pre svega i dobra atmosfera. Konkurencija je jaka? Jaka, jaka. 2 iskusna golmana su tu, tako da vidjet ćemo. Ti si... Sve je na meni. Mladost je na tvoje strane. Tako je. Ajde, neka se sreću. E, hvala, hvala.